Nastavljamo dalje. Vola bih da vidim Tamaru, DJ Tamaris. Tamara, Tamara, svašta se nešto zbiva kod tebe, sve moraš da mi objasniš. Ostali za drugari da prestanu da se šetaju, već da zauzmu svoja mesta. Dobro večer, Tamara. Se čujemo? Dobro. Hajde malo da pričamo o tvom emotivnom statusu, o tvojim emocijama, o mislima, težnjama i tako dalje. Rekla si da ti je sa Adamom Đoganijem prelepo, a znamo da imate istoriju i da ste bili zajedno i tako dalje. Ako ti je sada ponovo prelepo u njegovom društvu, šta te onda koči? Kako, Darko, šta me koči? Pa šta te koči u smislu da se ne prepustiš svojim osjećanjima i da ne produbiš to nešto što vas dvoje imate? Ne, verovatno možda, mislim, ne znam koliko ste ispratili naše ponašanje i našu vezu i ceo naš odnos ovih dana. Mislim da apsolutno nema nikakvih kočnica. Čak mogu da kažem da apsolutno, što se tiče našeg odnosa i svega, da je sve u najboljem redu i da zaista uživam. Tako da to... Znači, zvanično zajedno ste, jel da? Da, zvanično smo zajedno, tako je. E, pa da čestitamo. Dobro, sa srećom, šta da vam kažem. Volio bih da vidim i Adama, da dođe on. Idemo, Adame. Idemo, Adame. Aj, izviniš. Ti menja ime pod hitno, molim te. Kako? Dobroveče, Darko. Adame, dobroveče. Drago mi da te vidim. Pozdrav za... Takođe. Takođe. Kako se dogodilo to da vas dvoje, mislim, rekli ste, ukoliko sam dobro shvatio, da posle raskida, koji se desio od 2011. Bože, 21. godine, prošle godine, da niste imali nikakav kontakt sve do sada do zadruge, ili da? Ne, raskid je bio ove godine tipa u maju. Mi smo bili na Nininom rođendanu, Ninin rođendan je tipa 14. Aha, a Mirela je bila prošle godine, pardon, pomešao sam, da. Tako je, tako je. Okej, okej. I nakon tog rođendana možda još dve, tri nedelje mi smo raskinuli. Posle toga se mi nismo ni čuli, ni ti videli. Znači da kažemo otprilike od maja, početka juna pa do ulaska u zadruku. Tako nekako, tako nekako. Niti smo bili u kontaktu, niti bilo šta. Ja sam znao da će ona ulaziti. Ja iskreno, evo, nisam želao da se... Može samo malo, jer ne čujem ni sebe, ne čujem ništa, ono, bukvalno. Nisam želao, iako sam znao da ona ulazi, nisam želao pre ulaska da se niti vidimo, niti čujemo. Iskreno želao sam baš ovde da raščistimo sve što imamo, jer da smo se pre toga videli i čuli, ne bi bilo to, iskreno. Tako da mislim da je najbolje to što smo se ovde i prvi put i videli i popričali o tim nekim stvarima. Inače, mi transparentno pričamo o svemu. Niti želim da gubim honorare, već kad smo ovde u krevetu, ja bukvalno pored nas ostavim mikrofon i to je to. Tako i treba. Mislim, ste ispratili sve te naše razgovore. Jesmo. Kako je došlo do toga da ponovo sevnu varnice, da se probodi ta stara strast i po svemu sudeći emocije koje su se vratile ili možda nikada nisu ni nestale po svemu sudeći u potpunosti? Ja to želim oboje da čujem. Po svemu... Kako? Kažem, želimo oboje da čujem i tebi i nju. Hoćeš ja prva? Ajde, može. Pa, što se mene lično tiče, pa iskreno da budem, pre ulaska u zadrugu, mislim, kada sam videla nakon mog intervjua da će Adam ući, ja sam bila u fazonu okej i zaista nisam imala, ni poslednja misao mi nije bila ta da će se nešto dogoditi između nas dvoje. I čak sam bila pri svom stavu kao emotivan odnos u zadruzi, apsolutno ne, emotivno zatvorena. Na kraju je ispalo sasvim kontradiktorno. Naravno, mi smo krenuli ovde da, mislim, sve te stvari koje možda nismo rešili, on i ja to znamo jako dobro. Ja sam, pa provodivši vreme sa njim, krenula onako da se zbližavam i ta energija koja je uvek bila, da kažem, jaka u našoj vezi i taj neki, ja ne kažem, pozitivan vibe, tako da upotrebim taj izraz, je postao sve jači i jači. I bila sam u fazonu kao, okej, ne znam šta će biti, da, mislim, njemu ni meni, evo joj možda potvrdi, nije bilo jasno kako to odjednom, bum, tolika osjećanja, sve te... Možda samo malo tiše ne čujemo ništa, niti ja mogu sebe da...
Nastavite, profesorka. Tako da, eto, bukvalno nisam se nadala. Da, jako mi je lepo u vezi. Imamo neke zajedničke planove, sad vreme će pokazati u smislu... Kakve planove? Hoću sve da čujem. Kao nije čuo, ne zna. Ja, ej, kao Darko, pustite vi mene kad se ja pravim lud. Zapravo, to uopšte nisu novi planovi, to su stari planovi koje ćemo samo nastaviti, koje će se, ako Bog da, ostvariti, ispuniti kad izađemo odavde. Inače, da, Darko, želim samo da ti kažem da takođe, ja sam mojima obećao da neću ući u ljubavnu vezu. I eto, naravno da nisam ni ispunio. Da, ja sam bio u fazonu, ma da, ma zezaću se tu i nemam pojma. Da, znači, naravno. Znači, tetka Nađa se već hvata za glavu, jel da? Kako? Kažem, tetka Nađa se onda već hvata za glavu. Tako je, kontam, da, sigurno. Još tačno bi je ono... Ali mislim da je zadovoljna jer vidi kako se međusobno i čuvamo i poštojemo, tako da ne verujem da ima bilo kakvih problema što se tiče toga. Pa lepo. Iskreno, da, Darko, moram da, koliko je meni u stvari nejasno, da bukvalno da smo ležali jedno pored druga, da se ništa nismo dogovorili. Znači, to je neverovatno. Bukvalno, kao da je Bog spojio. Sudbina. Bukvalno, da, kao da je sudbina, ono. Eto, zadruga, connecting people. Da, to da smo baš ono jedan pored drugog bili. Da. A, Adame, htio sam da malo popričamo i o Mireli Kemez. Slušao sam tvoju priču, kroz šta ste sve prošli, šta se njoj izdešavalo i tako dalje. Mene interesuje kako si ti doživeo sve ono kroz šta je Mirela prošla u tim trenucima. Kada je, jel te, izgubila bebu ili je morala ta kiretaža da se izvrši zbog van materične trudnoće? Darko, naravno da smo teško prošli celu tu situaciju, ali ne znam šta te konkretno zanima, mislim, ali ja imam donekle dogovor. Vaš odnos u... Samo sekund, izvini, Darko, što te prekidam. Imam dogovor baš sa njom da jednostavno tu priču ne širimo toliko, da jednostavno samo kažemo da nije bio abortus. Sad gotovo, to ste raširili, mislim... Znam, sve znam. Samo smo želeli da kažemo da nije bio abortus, već van materična i mislim da je... Da je prosto morala trudnoća da se prekine. Tako je. Beta u jednom trenutku... Oni ko se razume u to je krenula da raste i jedan put je samo krenula da pada i onda smo videli šta je, kako je i to je to. Eto. Da, ne interesuje me ti zdravstveni, kako bih ti rekao, detalji. Nećemo toliko zadirati, mislim, jasno je, ali... nema potrebe da se zadire tu dublje, nego me interesuje vaš odnos u tim trenucima, dok ona prvobitno nije ni znala da je trudna, pa se to ispostavilo, pa se ispostavilo da je van materična trudnoća, pa zdravstveni problemi i tako dalje. Jedna stvar je povlačila za sobom drugu, treću, petu. Kako ste vas dvoje funkcionisali tada? Pretpostavljam da je ona bila i jako uplašena i zdravstveno i, jel te, nestabilna. Kako si se ti ponašao u tom trenutku i kakav je vaš odnos bio? Pa bio sam bukvalno 24 sata i uz nju i pored nje, sve to stoji. Odnos nam je bio... Pa, kako da ti kažem, nemam pojma. Ona je bila i uznemirena i menjala je i raspoloženja na svakih minut, dva, bukvalno. Ali, eto. Bilo je turbulentno. Nije da je bilo sve kao baš poloju. I ubrzo posle toga, pretpostavljam da ste se i razišli, jel da? Da, ubrzo posle toga smo se i razišli, da. Ali to nije bio jedini razlog. To nije bio jedini razlog. Tako da... Zašto ne znam, samo me buni to zato što eto, imamo dogovor da ne pričamo o tome i da jednostavno, mislim da je tako i najbolje. Da, ne znam uopšte kako je došlo do bilo koga. Ja sam danas baš pitao Miljana, da li je moguće da bolnica kaže da smo mi bili u toj bolnici ili šta god. Miljana mi je rekao naravno da ne. Tako da ne znam kako je uopšte stiglo sve to do novina ili do bilo koga i do fanova. Kada su meni pisali i njoj su pisali stvarno jako ružne reči, naročito njoj, da ono sram te bilo i sve ostalo, što je jako ružno. Na kraju su pisali i Milici, tako da mislim da stvarno nema potrebe da se tolika velika fama pravi oko toga.
Nažalost se sve to desilo. I stvarno ne bih voleo da produbljujem tu temu. Ukoliko me razumete. Donekle stvarno mi je jedan od težih životnih perioda, upravo taj deo, ali ne bih se vraćao na taj deo. Zašto sam te sve ovo pitao? Pitao sam te zato što smo čuli, da kažem, na neki način i drugu stranu priče. Njena rođena sestra Milica Kemez tvrdi da ti i niko od članova tvoje porodice nije bio uz Mirelu dok je njoj život visio o koncu zbog te trudnoće koja je nažalost bila tako kakva jeste. Velika laž. Mirela je bila kod nas u moje kući. Bili smo tu par dana, pa smo posle toga bili kod nje. Bukvalno tu su bili i Gagi, i moja tetka, i moj tata, Marko, Luna, svi su bili tu. Tako da, jedna velika, ogromna laž. Svi smo bili uz nju. Ni u jednom trenutku je nismo ostavili. Tako da, to što Milica izmišlja, evo, mogu slobodno da potvrde, evo, želim da se, neka se oglase moji, eto. Slobodno, neka kažu kako je bilo i šta je bilo, eto. A zbog čega onda, mislim, ja tebi verujem, kako bih ti rekao, opet ne mogu da kažem ni da Milica Kemez, Mirelina sestra, laže, ali ti kažeš da si bio uz nju sve vreme i da je tu bila, da ona bila kod tebe kući, da je tu bila uključena i tvoja porodica, najuža i tako dalje. Zbog čega onda kaže, Milica Kemez baš naglašava da eto, u trenutku dok je Mireli život visio u koncu i da je zakasila pola sata da bi već to bilo mnogo gore ili kako je već rekla. I takođe rekla da ni Adam, ni ti bilo koji iz njegove porodice nije bio uz Mirelu, a Mirela prolazila kroz sve to. To je jedna velika laž. Sad već kad moram u detalje, evo, ispričat ću sada i to je to. Inače, ta Vanja Materična ne mora da ide tako direktno, nemam pojma, kroz operaciju i sve ostalo. I mislili su da mogu kroz neki lek, ne znam tačno. Aha, dobro. Upućen kroz šta. I mi smo rekli, ok, važi. I sve to išlo po planu. Sve je ono, ok, išlo je na tu prvu, valjda, ili drugu, ne znam kako ide. I mi smo se umeđu vremenu posvađali i mi smo bili u fazonu, ok, važi. I nismo se čuli sve dok ona meni nije poslala poruku, e, ja večeras ili tako nešto, imam operaciju. I ja sam nju samo napisao ok. Zato što ona je mene pre toga i terala od sebe i nemam pojma i stvarno nisam ni želao uopšte da trpim takve stvari koje sam... nebitno sve to. I samo sam rekao, ok, mi se sad rastajemo i stvarno, ono, završili smo sve što imamo. Samo mi javi kada završiš sa terapijom, šta god da ti treba, bit ću tu. Naravno sam obezbedio sve što je treba oko te operacije. I ako nije trebalo dođi do toga, ja sam sve to obezbedio, znate već na što mislim. I mi smo se onda rastali, iako nije, prvobitno, nije ni trebalo onda da dođe kao do te operacije i, ok, rastali smo se, meni je stigla poruka, bla, bla, bla. I ja sam njoj napisao ok. Prvo, ja nisam želao, zato što ja prvi put kada sam ušao na tu kliniku, Mirela je meni napravila problem zašto sam ja ušao na kliniku, ljudi će nas spajati. Ali čekaj, u tim trenucijama, zar je bitno da će vas vidjeti neko je okačiti na Instagram. Da li je bitno da se zajedno i da se zajedno pa niste ubili čoveka? Imamo problem, imamo frku, daj da rešimo i da budemo zajedno jedno s drugom. Upravo to. Umesto da idemo zajedno i kod ginekologa i na sve te preglede. I lepo je od tebe to i svaka čast na tome što si hteo. Izvini. Mi smo se i dalje... Kažem, lepo od tebe i svaka čast što si kao muškarac, ako je to ta verzija priče, što si bio uz nju i što si hteo i da odeš sa njom i da budeš tu sa vremenom. A nije, ja sam išao kolima, pravio krugove oko klinike, tako da... I u jednom trenutku, nemam pojma, ona se zadržala, nemam pojma, sad i po dva, ja sam se zabrinuo zašto. I ušao sam i pitao na šalteru gde se nalazi Mirela Kemez, oni su mi rekli tu i tu, ok, važi. I ona je mene napala kako si mogao i sve ostalo. Da bi, na primjer, eto, kad se desila baš operacija, ja sam napisao namjerno samo ok. Ja sam se... A možda je to nju baš povredilo, zato što je možda tada baš, kad je najpotrebnije, očekivala podršku. Sad čekaj, Darko, samo da ispričam do kraja. Ajde. Šta se desilo u tom trenutku? Ja sam u tom trenutku
naravno, odmah se obukao, otišao do klinike, rekao na klinici da nikako ne pominju moje ime, niti da se uopšte nalazim na klinici. Ukoliko zatreba krv, bubreg, srce, pare, novac, šta god, ja sam tu, ali ne želim da ona ikada sazna da se ja tu našao. Da bi se posle 10-15 dana ona meni prebacila, kako ja nisam ni došao ni da je vidim, ni da je pitam ni kako je, niti bilo šta, pitao sam je kako je, nisam došao u posetu posle toga, niti bilo šta, ja sam joj samo rekao, ali ti si mene oterala kada sam nekoliko dana pre toga ja bio na toj klinici i rekla si da se ne pojavljujem na takvim mestima. Prečudna devojka, prečudna. Čudna i priča, znaš kako, opet ja razumem i tebe, a razumem i nju. Ona je tebi rekla okej, odnosno ti si njoj rekao okej kad ti je javila za operaciju i tako dalje. I ona je verovatno želela da te udalji od sebe, ali to su one, znaš, neke, da li da nazovem to ženske taktike ili kako već. Kad ti kažem idi od mene, ne trebaš mi, zapravo želim da si tu i želim da me pitaš kako sam i želim da dođeš. Darko, ne možeš ti nekoga oteraš 20 dana. Ne možeš. Ne može, čekaj, kada ti ona rekla da ide na operaciju, ipak da mora to na taj način dobro da se reši, ti si rekao okej, da li ste se nakon operacije čuli? Da, jesmo, da. Pa ja sam otišao odmah. Čim sam čuo da ide na operaciju, ja sam se da, pojavio u kliniku. Da, ti si otišao, ali ona nije znala to. Tako je, tako je. I čekaj, ti je poslao poruku, je li prošlo sve kako treba, kako si? Sve je prošlo kako treba, sve full. I ona mi se javila, ne znam, ne mogu sad tačno setim kad, šta, gde, ili sam ja njoj bio poslao poruku. Tipa samo kako si, jel sve okej, i to je to. I onda je ona onda opet krenula ti ovo, ti ono, ti šta god već. Jel te boli sada kada čuješ da na ovaj način se ta vaša situacija, nažalost, nimalo lepa, komentariše sa, da kažem, te njene strane? To je Milica. Ja sam Milici, evo, Mić je čak bio svedok, kad se završila zadruga, ja sam Milici prvi put krenuo da pružim ruku i ona je mene odbila. Zbog čega? Zato što je bukvalno pola sata pre toga, i to tačno ovde na ulazu u spavaću sobu, ona je mene tada odbila. Zato što je ona 20 minuta pre toga čula priču od Mirele, naravno, koja je donekle ajde i nema veze sa vezom, ali nema veze. Meni je najbitnije da sam ja ispao fair i korektan u svakom trenutku i da sam uradio sve što je bilo do mene. Tako da meni je moj obraz je čist. Sve ostalo me stvarno ne zanima. Pitao si mi još nešto. Kaže. Nešto si me pitao, zaboravio sam šta si me pitao. Je li bi imao nešto da kažeš Mireli sad? Ne. Nemam šta. Samo znam da sam ispao fair i korektan u svakom odnosu. I tako da jednog dana, evo, danas mi se vraća u mom odnosu, imam devojku, tako da stvarno ne želim da se vraćam u stare odnose, bilo šta je bilo, želim da nastavim svoj život i to je to. Eto. Dobro, da li je bilo potrebno po svemu sudeći, budući da si o ovome već govorio u zadruzi, da se na ovu priču stavi tačka, pogotovo kada smo dobili, tako, da kažem, feedback sa te neke druge strane. Pa eto, i da jednostavno suočimo ta neka mišljenja, da vidimo šta se tu desilo, a šta nije. Drago mi je zbog tebe i Tamare, što se ponovo oživelo to nešto što je postojalo i trajalo do nekog trenutka, pa se evo sada nastavilo. Pa vidjet ćemo, Golubčići, držim vam palčeve, pratit ćemo kako funkcionišete i kako idete ka tom putu da ostvarite vaše planove. Hvala, Darko. Hvala, to je to. Idemo dalje, volao bih da vidim Lil Broxa. Djokom.